otac Tadej. Bez ljubavi nema života. Život na zemaljskoj kugli manifestuje se mislima. Kakvim se mislima bavimo, takav nam je i život. Misli su poput ptica. Ne možemo im zabraniti da lete, ali je do nas da li ćemo im dozvoliti da slete i naprave gnezdo u našoj glavi. Nema ni jednog trenutka vremena, niti jednog koraka prostranstva koji ne daje lekciju čoveku. Treba da se opustiš. Ne uzimaj previše na sebe brige ovog sveta, već čuvaj svoj mir i živi sa Bogom. Neka ide kako ide. Kada izgubiš nadu i pomoć ljudsku, potraži od Boga samog i dobit ćeš je, otkud se nisi nadao ni zamišljao. Ne lutajmo mislima i ne gledajmo šta drugi rade, nego gledajmo šta mi radimo, šta od nas proizilazi, da li tešimo ili osuđujemo, da li praštamo ili volimo. Kada pomislimo nešto dobro, svojim bližnjima, rođenima, našoj zemlji i celom svetu, mi im zaista mnogo pomažemo, jer misao je snaga i moć. Ne smetaju nama drugi, smetamo sebi samima. Mi mislimo da je zlo napolju, da kruži oko nas, ali ako mi ne bismo imali zlo u sebi, ono se ne bi moglo zakačiti za nas. Čim osjetiš da se zlo javlja, požuri da ga zaustaviš, silnim naprezanjem volje. Siđi umom u srce i ne dopusti da zlo uđe u njega. Pazi da se ono ne razdraži i ne zanese. Bog se zabavi, ali nikad ne zaboravi. Ljubav je najjače oružje koje postoji. Nema te sile i tog oružja koje će moći protiv ljubavi da se bori. Sve se tu ruši. Svako će odgovarati za ono što misli, osjeća i dela. Pusti to. Danas nas uvredi ovaj, sutra ko zna ko će. Mi stalno obraćamo pažnju na te uvrede, a treba sve to da savladavamo mirom, da ne primamo k srcu. I kad ne primamo k srcu, onda neprijatelj hoće da vređa, no ako se to odbije od nas, to ne remeti naš unutrašnji mir i posle vide ljudi, vređaju, pa na kraju dignu ruke. Briga nije dobra, jer ne samo da troši našu energiju, već nas mnogostruko upliće u klupko samovažnosti, gordosti i neverja. Moramo od srca sve oprostiti. Unutrašnji mir ne može da se sačuva dokle god naša savest nešto izobličava. Moramo umiriti savest. Treba svima oprostiti od srca. Bez toga nema unutrašnjeg mira. Jedan dobar plač je mnogo bolji za smirenje duše od bilo kakve tablete za smirenje. Da bi vera spasavala, treba se verom živeti, jer vera bez dela je mrtva.